Gospođo Colić, na pragu smo nove školske godine i ovo što je najaktuelnije trenutno u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, to je upis, da kažemo, ti neki poslednji dani, sređivanje, preraspodele, preuređenja. Da čujemo kakvo je brojčano stanje upisane dece, koliko je upisane dece ove godine i kakva je lista čekanja. Ove godine imamo 1300 deteta upisanih. Na listi čekanja imamo 88. Aprila je bilo 138, međutim još dve nove grupe smo formirali u Promajskom cvetu i jedna grupa skraćenog boravka u vrtiću Neven. I tako da time smo mi smanjili listu čekanja. Imamo ukupno 53 grupa, 4 grupe imamo u selima i ove ostale grupe su u gradu. Kažete mi, radovi se uporedo sa svim tim dešavanjima i onda kažemo dok je negde bio smanjen život, onako figurativno rečeno u predškolskoj ustanovi, radilo se na uređenju i osvežavanju prostorije. Da li su radovi pri kraju i jeste li zadovoljni? Pa mogu slobodno da kažem, nikada kao ovog leta se nije radilo, jer od 6 vrtića imali smo radove u 5 vrtića. 3 vrtića uporedo su se radile, vrtić Crvenka, pa Neven i vrtić Bambi. Radove smo počeli na vreme i mogu da kažem završili i prevremeno. I ja sam prezadovoljna. Osim tih radova i mi smo sami, to jest predškolska ustanova, nešto smo i sami radili zajedno sa vaspitačima. Farbali smo ogradu u vrtiću Neven, u vrtiću Bambi. Crtali smo malo i osvežavali naše zidove u Crvenkapi, u vrtiću Bambi. Farbali smo stolice u Prvomajskom cvetu, jer imamo novu grupu. Sami smo snabdeli nameštaj za novo formiranu grupu. Vaspitači su lakirali ormare, stoličice, stolove za decu, stolove za vaspitače i dosta toga smo radili. Obnovili smo isto i dušeke za decu. Kupili smo 300 nova dušeka. 60 je otišlo u vrtić Neven, 60 u vrtić Crvenkapu, 100 dušeka je u vrtiću Lane i Bambi, a sve ostalo do 300 je u Prvomajskom cvetu. Kupili smo isto i posuđe, jer imamo veći broj dece. Dosta toga smo nabavili i radili preko ovih velikih i krupnih radova gde smo imali majstore u vrtićima. I na kraju, vi kao direktor, jeste li spremni uopšte vaše kolege za početak nove školske godine? Naravno. Radove smo završili, majstore više nemamo. Juna smo oprali već juna, tepihe u svim vrtićima. S tim što smo sad završili to generalno čišćenje. Čistačice su išle iz jednog objekta u drugi. Kako su se radovi završavali, tako sam i organizovala da se sve prečisti, uredi i od danas su i vaspitači počeli da se sele po svojim radnim sobama, da se pripremaju za dolazak naše dece i za 1. septembra.